na proteste, na blokade, sve dok Rio Tinto ne proteramo iz Srbije. Svi znamo šta su zahtevi. Onog momenta kad se iz prostornog plana republičkog obriše projekat Jadar i ta uredba vlade, tu je kraj sa Rio Tintom, završena priča. I to je jedina stvar koju u ovom trenutku tražimo, to je akutno, da se Rio Tinto skloni iz Srbije. Svake subote za svež vazduh i za zdravu zemlju i za nas i za naša pokolenja. Ne znam šta bi drugo mogli osim da se ovako izlazimo na ulice i da pokušamo da kažemo da ne može to da se dešava ovde i danas. Osećam se poniženo, kao i svi ovi ljudi koji su ovde. Znači, mi ne bi došli ovde da smo zadovoljni. Rio Tinto, maši Srbije! Maši Srbije! Ima da ispune sve naše zahteve kao bele lale!